rastu je da preživite. Da biste uspeli, potrebno je da prevaziđete borbu sa glađu, žeđu i hladnoćom. Napravite vatru, napravite sklonište, ubijajte životinje zbog mesa. Zaštitite se od drugih igrača i dođavala, ubijajte njih zbog mesa i zabave. Napravite saveze sa drugim igračima i oformite grad. Uradite šta god je potrebno da preživite. Peci se, peci prasence malo, da te bocne malo, da iscuri mas. Psst, da niko nije prdno. Eno ga. Vrhovni predator, njegovo veličanstvo, morski konj. Jeste ljudi, ova vrsta izlazi iz okeana i ima oči što svetle u crveno i oni veliki zubi i vole da jedu beli luka, ko za živo čudo. Izgleda su imuni od u morsku vodu. Kažu, kad taj konj jede morsku vodu, onda je imun na luka. A kad je imun na luka, onda ne može ovo da... Ne može da postane vampir, jel te? Elem, gde ste bre, sinovi moji moćni ređeri? Dobrodošli u još jedan kratak opis igre. Danas igramo Rust, odnosno... Open World MMO Survival. Evo ga, evo i divlja svinja, odnosno morska svinja. Dođi vamo, sve ti jebemo pičku, dođi vamo! Nje, kako, dođi vamo da te skovemo odmah na početku tutoriala, dođi vamo! Ujebem li ti, sve ti jebemo, upropastim i uvo, dođi vamo! Se čekajte ljudi, mora da je stignem pa će da nastavimo. Uglavnom, o čemu se radi? U igrici, dođi vamo, sve ti jebem, nenormalno bre, kakva si brza! O čemu se u stvari radi? Pa znači, u igrici su vam jedini neprijatelji drugi igrači i sama majka prirode, jel te? I ove životinjke ako vas napadnu i to je to. Nema čudovišta. Pa šta si se dispavnovala pizdati? Gde je otišla devlje vepar? Ili ono bila veprica? Ne, već sad će gledamo. Znači, jedini cilj u igri je stvarno da preživite i ništa drugo sem toga. Nema onih dosadnih zombija, nema mutanata. Ene ga, dođi, sad će ti me mater. Nema mutanata, nema zombija, nema čudovišta, znači samo vi i priroda. I naravno igrači koji nimalo nisu prijateljski nastrojeni, uglavnom nisu. Elem, kad se spavnujete u igrici, evo ga, još jednom. Go, lezi dole, krmačo, lezi dole. Kad se spavnujete u igrici, znači dobijate ovaj kamen i dobijate baklju. Kamen vam je primarno oružje i koristite ga recimo za ubijenje životinja. I sad evo kao što vidite od životinja dobijate kosti, dobijate cloth, dobijate animal fat. I evo kako to izgleda otprilike. Znači ovo smo dobili od jedne životinje. Kamen također služi kao primarno oruđe kojim ćemo udarati drvo i kamen da bismo mogli da napravimo naše sklonište. Odnosno da preživimo prvu noć pa i da počnemo. Eno ga i morski jelen gore, ako vidite, ali njega neće da diramo, pošto on ima oni rogovi, on to kod ljubiše livca napravio i onda hoće da izbode mnogo, tako da neće da ga diramo za sad dok ne napravimo koplje. E sad, elem, kao što vidite, dok udaramo ovaj kamen sa donje desne strane ekrana, vidimo šta sve dobijemo iz njega. Ajde da ga iščukamo, pa ćete da vidite šta smo sve dobili. Znači, ovo će bude neki brzi... Da kažem tutorial od maksimum, da kažem nekih sat vremena. Igra je dosta obimna, tako da ako vam se ovo bude svidjelo, možemo da odradimo i seriju survivala. Jedno 30, 40, 50 epizoda, možda i više. Ali kao što kažem, znači sve zavisi od samih vas. Na CTRL možete da čučnete. Ajde bre, izvodaraj ga više bre. Znači ovo što smo dobili iz ovog kamena. Znači dobili smo high quality metal ore, dobili smo kameni, dobili smo metal ore, znači običan metal. Primjena high quality metal ore kad pravimo armor, kad pravimo puške. Metal ore nam služi da pravimo metal sheetove, da zaštitimo bazu. Može se koristiti i za pravljenje oklopa, može se koristiti za municiju i tako dalje, nego o tom potom. Ok, kao što vidite, mi smo sad iz ovog jednog kamena dobili 243 kamena i 240 metala. Iščukat ćemo još ovaj kamen. Kamen je veoma bitan. Zato što je poželjno ako pravimo bazu da pokušamo što pre da napravimo bazu od kamena. Tako da sad će da iščukamo i ovaj kamen. Da vidite kako to otprilike izgleda. Znači, pored kamena da bismo počeli sa gradnjom, potrebno nam je drvo. Eno ga gore, sad će da imamo to da iščukamo. Pa ćemo da napravimo neku malu bazicu. Ajde bre, čukaj, kidiši bre na to. Uvijek bolje glavom da sam udario, brale, racepao bi ga bolje. Okej, evo ga.
Udaraj bre. Sve u svemu, igrica je mnogo dobra, sama po sebi. Dobra stvar kod igrice je što možete da iznajmite privatni server da igrate. Ja trenutno igram na privatnom serveru, koji je iznajmljen samo za svrhu ovog, da kažem, kratkog tutoriala. Evo ga drvo, znači isti princip, udaramo u drvo. I sad donje, desne strane, vidimo koliko drveta dobijamo po udarcu. Znači što je savremenije oružje, odnosno oruđe, više ćemo dobijati sirovine. E tako, malo vode da popijem da ne dehidriram. Što se tiče oružja i oruđa, ako vidite dole ovaj kamen, dolu u ovoj, da kažemo, traci sa oruđem, odnosno oružjima, vidite da on ima svoj durability koji vremenom pada. Tako da, što pre moramo da ga upgradeujemo, odnosno napravimo neko novije oružje, odnosno oruđe. I evo kako se to radi. Znači da vidimo, imamo dosta sad i kamena i ovoga. Znači, izaberemo ovu ovde opciju za oruđe, odnosno oružje. I izaberemo stone hatchet. Napravit ćemo stone hatchet, odnosno sekiru ili ti sekiru. I vidimo da nam za pickaxe, odnosno za ovaj budak, da nam je potrebno još 30 drveta. Znači, iščukat ćemo još malo ovo drvo. I sad ćemo napraviti i pickaxe. Ok. Znači, sad kad budemo napravili ova dva, mnogo ćemo lakše dolaziti do sirovina. Ja ću umeđu vremenu da čukam ovo drvo, čisto da ne gubim vreme. I drvo je nestalo. Drvo je nestalo. Šta je sad bilo? Aha, ok, dobio sam. Znači, sada možemo ovaj kamen ćemo da zadržimo za ne daj Bože, a sekiricu ćemo da prebacimo. Gledajte šta se događa kad kovemo sa sekirom. Kao što vidite, udaramo dosta brže, nego kamenom i dobijamo duplo više drveta. Znači, savremenije oruđe, veći priliv, da kažemo, sirovina. Znači, sad trenutno samo čukamo drveće. I naravno, da ne bi gubili dalje vreme, šta je prvo što moramo da uzemo? Pa znači, prvo što moramo da uradimo, kad budemo imali dovoljno drveta, moramo napraviti jedan papir. Da bismo počeli, u stvari da bismo se pripremili za gradnju. Znači, sad čekamo, evo, dobili smo sad, ja mislim, i pickaxe smo dobili, jesmo, odlično. U fazonu bitno je da ovo kućicu prvo napravimo, znači nešto pre mraka, da ne bismo po mraku radili, iako je po meni možda i sigurnije da se drvo secka po mraku. Šta znam, nekako nije baš preporučivo za tutoriale i za gradnje. Uglavnom, znači kovemo ovde da napravimo drvo. Odnosno da isečemo drvo, pardon. Idemo bre, kidiši, udaraj bre, ajde daj mi jedno, treba mi bar jedno 5-6000 drveta. Da bi mogao da počnem da se zezam, odnosno da vam pokažem neke osnove gradnje u rastu. Ono što je veoma bitno da znate, znači u rastu sve živo možete da upgradeujete. Znači, bukvalno svaki deo kuće možete da upgradeujete, možete da birate materijale od kojih ćete da upgradeujete, tako da. Pokazat ću vam sve u ovom tutorialu. Ok, napravili smo papir. Sad kad smo napravili papir, trebamo napravimo building plan. Za njega nam je bio potreban taj jedan papir. I napravit ćemo jedan hammer, odnosno čekić. Čekić nam treba da bismo upgradeovali strukture koje budemo pravili. Znači, što više updateujemo, odnosno upgradeujemo, pardon, što više upgradeujemo, to će nam struktura biti jača. Postoje neke novine koje su ubačene sad u rast, znači to je decay, odnosno propadanje struktura i stability. O čemu se zapravo radi? Pa ranije si mogao recimo da napraviš bazu i da odeš sa servera, da ne budeš po mesec, dva na serveru, da se vratiš i ako si imao sreće da ti niko nije raidao, baza bi ti uglavnom bila tu. Međutim, oni su sad ubacili taj neki efekat, odnosno element propadanja, gde bukvalno moraš biti skoro svaki dan u igri, da baza ne bi počela da ti propada. I sad, zavisi od čega ti je napravljen temelj baze, u zavisnosti od toga zavisi i koliko dugo možeš da se ne pojaviš u igrici, odnosno da nemaš interakciju sa određenim delovima baze. Tako da ćete i to videti. Znači, evo ga, ja cepam drvo, da im koliko imam drveta. Imam 2000, još je ovo malo drveta. Mislim, nije malo, ali hoću odmah da vam pokažem neki upgrade, neke male bazice. I hoću da vidite neke osnove, pošto uglavnom za veliku bazu je stvarno potrebno dosta truda, potrebno i dosta ljudi, pogotovo sirovina, o tome da ne govorimo.
Uglavnom, ono što je dobro rastu, znači sad su uklonili, ranije ste mogli recimo da pravite baze jako blizu gradova, čak i u samim gradovima, na onim sferama, vidjet ćete i tako dalje. Sad su to disablovali, znači sad više ne postoji ta opcija, tako da što se toga tiče, dosta je poboljšano, ali elem. Idemo dalje, idemo, cepaj Milisave, udaraj kidiši, okej. Aj sad da vidite, znači kad kovemo ovo kamenje sa pickaxom, vidite da dobijamo sad mnogo više i kamena i high quality metala, sad ćete vidjeti koliko dobijamo i također naravno dosta brže razbijamo ovo kamenče. Idemo, cepaj. Znači kažem, ja sam spreman stvarno da radim kompletno tutorial, odnosno survival jednu seriju. Samo kažem, ako se vama bude svidjelo ovo, ako bude bilo komentara i lajkova, ako ne bude, pa možda i u tom slučaju budem, ali šta znam. Ok, znači kidišemo na ovaj kamen. Gore iznad kamena vidite njegov durability, odnosno koliko je ostalo. Cepaj bre, cepaj. Ok, to je to, da vidimo šta imamo. Pa dobro, mogu da kažem da imamo dovoljno drveta da počnemo da gradimo bazu. E sad, u mapama postoji dosta pećina. Tako da možete i u pećinama da pravite bazu. Što je sa neke strane dobro, a sa neke i nije. Treba vam manje materijala, ako vam neko upadne unutra, gotovi ste. E, vidite ovu biljku. Od ove biljke dobijate fiber, odnosno dobijate ova vlakna, cloth, koju možete koristiti za pravljenje raznih stvari. Možete praviti od nje luk, ako iskombinujete sa drvetom, možete praviti odeću itd. Eno je divlja svinja. Znači, sad ćemo da je skovemo iz razloga što nama treba dosta feta. Treba nam fet da bismo, da bi dođe vamo, sve ti je bem bezobrazno. E vidite da sad više dobijamo stvari od svinje kad je udaramo sa sikirom, odnosno sekirom. Ok, da vidimo, da, dobili smo 48. Treba nam anime fet iz razloga što moramo da pravimo furnace, odnosno peć. Peć nam je potrebna da bismo mogli da topimo metale i da ojačamo našu bazu. Znači idemo još dalje, tražimo. Znači ja imam dovoljno drveta da bi mogao da napravim jedno koplje vudeno. Vudeno, drveno. Pa ćemo da idemo da nađemo još koju živuljku. Svinje inače daju najviše feta, tako da za sad su nam svinje najpotrebnije. Skoplje možda bodete, možda ga bacate ako ste dosta vični u tome. Ume da bude zabavno. Ja sam jednog čoveka na bow vrat sa koplje. Idemo bre, daj to drvo, kidiši, ajde još ovo da iscepamo pa cepamo dalje. Daj mi drvo bre, sruši se sve ti jebem. E, to je to, uplašio sam ga, ok. Evo ga još, znači ovo nam treba. Ovo nam treba. Da vidim koliko imam, još ću malo da sačekam. Znači, zašto nam treba ovaj cloth? Pa od tog clotha i od animal fata pravimo low grade fuel. Evo ga ovde. Da vidim koliko mogu da napravim. Mislim da nam je potrebno oko 50 za furnace, da napravimo peć. I eno ga, ono je jelen domorodac. Sad će da probamo prvo da ga spičimo s kopljem. Jel on je jelen, šta je ono, jeste? Bambi. Bambi je tata. Ajde, sad čekat ćemo ovo koplje da se napravi. Će da probamo da ga spucamo s koplje. Ne s koplje u Makedoniji, nego s koplje, mislim, s koplje u Vugla, jel te? Pa gde pobeže, Bambi bre, sve ti jebem u... A, dobro, nema veze, ajde, idemo dalje. Eno ga, eno ga aerodrom tamo. I sfera, do jaja, odlično smo se spavnovali. Znači, na aerodromu i na sferi možete da nađete mnogo toga. Idemo sad odmah tamo da vidite. Imamo vreme, dobro, još nije ni podne. Tek sviće, opala. E,
E, vidite se sada smo dobili ovaj sulfur, odnosno sumpor. Njega, kad stavite u peć, dobijate sulfur, odnosno sumpor koji u kombinaciji sa barutom daje eksplozive. Može se koristi ovaj, posle tamo i za municiju, potom potom, za određene tipove municije. Znači, bitno je da je u igrici sve bukvalno iskorišćeno. Znači, tipa kad ovaj, stavite drvo u peć, dobijate ugalj, od uglja pravite ovaj, barut zajedno sa sulfurom, tako da ovaj, to je prilično dobro, da kažem, urađeno. Kidiši bre, cepaj! Treba se jama colu su trebali da ubace ovde, brale. Okej, okay. Ajmo do tamo, možda nađemo još neku živuljku u blizini. U svakom slučaju, bazu možemo napravimo negde ovde blizu, blizu aerodroma. Tu ljudi obično grade baze. Što toga to i nije na neki način baš pametno, ali... znači, vodite računa žeđ, glad. Vodite računa da jedete. Znači, treba mi još dva da bi napravio furnace. Bez furnace-a nećemo da radimo. Znači, uvek jedite kad god možete. Gde je pečurka? E, vidite ove buriće. Ove buriće obično udarajte skopljem. I tim burićima se krije svašta. Evo, gledajte šta smo sad dobili. Dobili smo wooden floor spikes. Dobili smo šiljke koje možemo da stavimo na... negde na zemlju. E sad ovde ne možemo jer smo verovatno blizu... evo, vidite kako to izgleda. Ok, idemo do aerodroma da vidimo šta se tamo dešava. Znači, fali nam samo još... dva low grade fuela da bismo, ovo su sad skoro ubacili ovu dekoraciju, samo nam dva low grade fuela fale da bismo napravili ovaj, da bismo napravili furnace. E sad, kao što sam rekao, znači u igrici imate ove buriće koje uvek trebate da razbijate kad god možete, jer su njima zna naći svašta, od oružja do blueprintova. Blueprintovi su stvari na osnovu kojih učite kako se prave određene stvari u igrici. Evo, dobio sam pantalone, ljudi, vidite. Evo, sad više nisam kod majke rođen. Vidimo šta ima ovde. Znači, uvek razbijajte buriće i sve ostalo kad god možete. Ovde nisam dobio ništa. E, kako se pravi oružje i ostalo u igrici? Pa, u fazonu... ovo je neka poruka, to nikad nisam skapirao i neću ni da koristim. Na kojoj foru se uči? Pa imate u ovim, kao da kažem, u kutijama. Ponekad zna da, ne znam sad zašto je zabagovalo, nema veze, sačekat ćemo. Da, ponekad ovo sad čokoladica i tuna, to ću da pojedem odmah. Ponekad se nađu, uglavnom ne ponekad, često se nađu, pardon, često se nađu blueprintovi, blueprint fragments, koje posle možete da upgradeujete... i od njih možete da izučavate recepte za, evo ga, to su blueprint fragmenti. I znači, kad skupite određeni broj njih, mislim 30 pa na gore, možete da ih upgradeujete i da učite recepte. Isto, kao što ste videli, pogledajte sad ovo, nisam vam pokazao, vidite kad nemam odeću na sebi koliko sam izložen, da uopšte nisam zaštićen od ovih ovde faktora, međutim, kad obučem recimo pantalone, i stavim rukavice, vidite da dobijam neku vrstu zaštite. Postoji radijacija u igrici, ali je trenutno isključena. Protiv radijacije se borite sa onim anti-radiation pills, to ćemo valjda isto nađemo. E sad, šta je bitno? Bitno je kad uđete u ove hangare, da otvarate ove stvari. Ovo mi ne treba sad. Jer u njima možete nađete svašta. U ovim burićima se nalazi crude oil, to možda se koristi kasnije sa rafinerijom za pravljenje ovog low-grade fuela. Uglavnom, da ne čukam više buriće, daj da vam pokažem kako izgledaju oni crate-ovi. E, evo ga. Znači, ovo obavezno otvarajte, tu uvek ima oružja. Evo, vidite da ima oružja. Vidite da ima. A ovo ovde, ljudi, što vidite, to je research table. To možete sami da napravite. Recimo, ako nemate blueprint za određeno oružje ili oruđe, a želite da pokušate da ga naučite, recimo, preučete... ovako item ovde, samo trenutno ovaj ne može biti. I ovde imate, ovde vam se prikaže procenat šanse da izučite plan, odnosno blueprint za to oružje. Recimo, stavili ste pušku. E sad, fragment boost. Ovde stavljate ove blueprint fragmente. Što više fragmenta stavite, povećava se šansa da izučite određeni, da kažemo, recept.
Tako da, taj research table uglavnom služi za to i ni za šta drugo. Uglavnom, šansa uspjeha je 30%, međutim, što više fragmenta gurate, dobijate više. Ljudi obično prave baze ovdje da bi mogli posle da snajperišu ostale igrače. Tako da, mislim da ćemo mi možda tu da napravimo bazu. Ajde da krenemo, Milagano. Ajde da krenemo. Možda odemo tamo gore na ono brdašce. Nađemo neku živuljku. Kažem, još dve masti nam samo trebaju da bismo počeli sa furnace-om. Ok. Idemo ovamo gore, tamo je sfera. Nemo samo šta imamo ovdje. Možda nađemo nešto zanimljivo. Čokolada. Daj da pojedam čokoladu. Volim čokoladu da jedem. Idemo tamo. Evo još buriće ovdje. Sad treba ovo sad razbijati, nego nešto mi se i... Da pokažem luk i strelu. Ajde. Gle, što vidi sad, ne može više jedna strela da razbije drvo. Bure u stvari. Možete da ih pokupite uglavnom, neki put ne možete. Okej, daj da izbodem ovo sranje još, da vidimo šta ima. Izgleda server malo laguje, ne znam o čemu se radi. Nemam pojma, nebitno. Da vidimo šta smo dobili, building plan i code lock. Ej, ekstra bre, ekstra, ljudi, znate koliko treba da se ovo napravi? Super, super, ljudi, dobili smo šta nam treba, ajmo pravimo bazu. Ajmo pravimo bazu, da ne budemo baš ovaj... Da ne budemo baš, što se kaže, u centru. Malo ćemo da se povučemo. Kažem, iako je ovaj server sad trenutno nov, uvijek postoji mogućnost da se pojavi neko. Bilo je 10 igrača pre nekoliko dana. Tako da ja samo želim da završim moj tutorial na vreme, odnosno da vam pokažem te neke osnove, razlog zbog koga će vam se možda svidjeti sama igrica. Ili možda neće, nebitno. Uglavnom, ajde da napravimo bazu, ajde da napravimo kućicu ovdje. Ovdje mi deruje lepo kao poljanče, neko lepo. E, gledajte sad, ljudi. Prvo izaberemo planer. Desni klik miša. Otvara se točkić i ovdje biramo šta nam treba. Prvo nam treba foundation, znači temelj. Možete ga podignete, možete ga spustiti. Ja uglavnom gledam da bude ovako nešto. Zbog trave koja obično zna da uđe unutra. I za potrebe ovog tutoriala napravit ćemo jednu malu, da kažemo, kućicu. E sada, ono šta je ovdje veoma bitno. Kad vam je ovako crveno, onda ne možete da gradite, kad je plavo možete. Ono što je veoma bitno, znači veoma bitno je da pogledate prvo koliko materijala imate da biste nešto počeli da gradite. O čemu se zapravo radi? Nemojte vam se desiti da ostanete bez materijala, jer zna da bude posle dosta naporno da nastavljate gradnju. Znači sad prvo trebamo ovo da upgradeujemo. Upgradeovat ćemo ga odmah, imamo drvo. Znači možemo da upgradeujemo u drvo. Ne znam stvarno šta se dešava, izgleda ovaj server nešto lago, nemam pojma o čemu se radi. Znači, prvo ćemo da ga upgradeujemo u drvo, kao što vidite, ovo je drvo. I vidite da je durability 250. Također možemo da ga... Aha, našao sam gdje je problem. Također možemo da ga upgradeujemo i u stone, odnosno kamen. Gdje je durability znatno veći. Evo ga. Kamen 500, 250. Ok. Znači, idemo, sve ćemo da upgradeujemo u kamen dole. Kompletan temelj. Čak i ovaj. E sada, kad smo postavili temelj, ono što je odlično urađeno u rastu jeste ta gradnja. Moramo da postavimo pilare, odnosno stubove. Stubovi su veoma bitni u samoj igrici zbog stabilnosti. Zbog stabilnosti cijele strukture. Što je veća stabilnost strukture, teže će nekom biti da vam raiduje bazu. Kao što smo upgradeovali temelj, tako isto možemo da upgradeujemo pilare. Znači u drvo ili u kamen. Trenutno je skoro nemoguće razlikovati drvo i kamen, ali dobro, šta da se radi. Evo, ja ih upgradeujem. Znači isto, vidite da je durability 5 od 5, a sad je 250. Znači što su bolji ovi stubovi, to je struktura jača. Ok, znači da vidimo, napravili smo, da vidimo samo koliko imamo kamen, znači nemamo više nešto mnogo kamena, jednoga tamo. Sad kad smo napravili ovu neku osnovu, možemo da postavimo zidove. Pošto je prvi sprat u pitanju, ja neću ići sa nikakvim prozorima ovdje, već samo sa zidovima. Sa zidovima zato što
Mislim da nije baš, ne znam samo da ćemo stavimo vrata. Ovdje je više, tu stavimo vrata. Ne, da. Ovdje ćemo stavimo vrata, evo vrata, doorway. Znači stavimo doorway, stavimo vrata. I pošto imamo ovaj kod lock koji je inače mnogo težak da se napravi, mislim, u samom startu je mnogo teško da ga imate, postavit ćemo i njega. O čemu se radi? Postoji obična brava, evo sad ćemo stavimo recimo šifru 1471. Obična brava koja se koristi uglavnom na ovim vrstama, na prvim vratima, ona ima ključ. I sad ako vas neko ubije, uzme vam ključ, može da vam uđe u bazu, tako da zna da bude dosta zeznuto. Inače, vidite ovdje sad imamo crveno svetlo. Možemo kliknemo unlock with code, recimo ako igrate s nekim drugarom, a ne želite da mu date šifru, on može slobodno da otvara i zatvara vrata. Međutim, kad igrate, pazite, znači vodite računa da ne kliknete na unlock with code, nego samo na open door. Jer bukvalno na taj način ćete samo vi moći da otvarate vrata i niko drugi. Ok, ajde da postavimo neke zidove još ovdje i to je to. Znači, ovi zidovi su sad dosta slabi i ako pogledate, možda da ih zveknete sa, evo, tri udarca. Što znači da ovi zidovi nisu rešenje, već moramo zid da postavimo od drveta ili kamena. Mi trenutno nemamo kamen, tako da ćemo da cepamo sa drvetom za početak. I vidite da je durability 250 i sad ćete malo teže da ga zveknete. Mora baš da se potrudite da ga izudarate. Mada opet kažem, nije nemoguće ni to razbiti, veoma je lako. Ali zato trebate što pre da pravite one furnace i da upgradeujete. Ok, ajde da kažemo da je ovo sad neka naša mala kućica. I da vidimo koliko imamo drveta, nemamo još nešto preterano mnogo drveta. Možete recimo da pravite i stepenice, ovako. Imate ovaj tip stepenica. I imate ovaj tip stepenica. Ja preferiram da kažemo ovaj tip stepenica, nekako mi je bolji. I znači stepenice također možete da upgradeujete. Kad se popnete ovdje gore, nemojte da zaboravite, znači pilare uvek stavljajte. Govorim iz iskustva što ja kad sam počeo da igram ovaj... Nisam stavio te pilare, pa sam poslije imao velikih problema da bi održao uopšte bazu. Ok, znači sad smo se popeli gore. Isto se vratimo na planer. Izaberemo floor. I krenemo da stavljamo pod. Ok, znači pod automatski isto moramo, znači upgradeujemo. Za sad je drvo, pošto nemamo više kamena. A i neće nam trebati toliko kamena ako budemo cepali sa metalom. Tako da, šta znam... Ok, pilare naravno, ponovo stavljamo pilare. Bilo je dosta fora, eno ga, idemo dole. Bilo je dosta fora i fazona sa stavljanjem i gradnjom baza u ranijem nekom periodu. Međutim, ajde da provamo. To bre ispred njega. Idemo da ga navatamo, ne vredi. On nam treba. Znači, ranije je bilo dosta fora i fazona za gradnju, međutim, sad više nema. Dosta toga je pečovano, tako da bilo je tu dosta, da kažemo, načina da napravite što manju bazu sa što više stvari unutar. Međutim, kako izlaze update-ovi, u zadnjih mjesec dana je stvarno izašlo, ja mislim, bar dva update-a ili tako, možda čak i više. Kako napreduje update, tako se ti svi bugovi ispravljaju, tako da... Najbolje je raditi na pravilan način. E sad, eno ga konjić je otišao tamo gore. Ja ću sada probam da ga nabijem na koplje. Ajde, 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 kovni ga. Jesam? Ne. Imam luk i strelu, ajde. Jedan. To je to. Lezi dole, sve ti jebem bezobrazno. To je to. Znači, ako vadite strelu iz konja, gledajte da to uradite pre nego što ga zveknete, jer posle nećete moći. Zgledao sam ga konu dupe, ali nema veze. Uzmem moje koplje nazad, moje drago koplje, i vraćamo se u bazu. Šta ovdje imamo? Pa ajde da skojamo još koji kamen, nema veze, imamo vremena, imamo vremena. Daj nam neki kamen, bar tamo ona vrata malo da... One donje zidove bar da upgradeujemo, da ne mogu da nam raidaju.
To jest da ne mogu da nam raiduju tek tako. Sad ćete vidjeti. A da, čak samo, mora priđemo. Okej. Okay. Ima dosta kamena sad trenutno ovde. Tako da nam kamen neće biti problem. Samo što je to da kažem malo dosadno. Da. Imamo 430 kamena. Dobro, dobro. Dovoljno bar stubove da upgradeamo na, na kamen. I možemo dok smo tu da pravimo ovaj low grade fuel. Da, ovo će biti dovoljno da napravimo. Ja mislim da će biti dovoljno za ovo što nam treba. I onda možemo da pravimo furnace, odnosno peć. Znači to je osnova da pravimo, inače bez toga nema ništa. Ok, ajmo nazad da vidimo gde sad beše baza. Malo sam odluto. Nema veze. O bazo, bazo, bazice. Ne, ne. Edemo! Ali ću da usmem da nađem bazu, ako ništa onda keblamaž, keblamaž. Ovde je more, znači u ovom tamo smeru smo mi negdje. Evo ga, još jedan konjov. Može da probamo da ga pogodimo sa ovo koplje. Dva konjova! Ne! Hoću sa... Sa koplje da ga pogodim, ništa. Aj, ne, jebeš koplje. Daj, ljudi, bre, da vidimo gde nam kuća. To se desi kad odlutaš, a ne paziš. Inače, na vanila verziji Rust servera ne postoji ništa što bi moglo da vas orijentiš, s čim biste mogli da se orijentišete, sem možda sunca. Tako da, da, jedno ga dole je ovaj đavo, znači tu smo negdje mi. Sem sunca, tako da ovaj, imat ćete problema sa navigacijom dok ne naučite mapu. Postoje dve vrste mapa, proceduralna mapa koju trenutno igramo i postoji mapa Happy Island. Ta mapa, da, tamo smo mi, tamo smo mi. Ta mapa sama po sebi se dosta brže učitava od ove proceduralne, ali ima nekih ograničenja. Sve u svemu, najviše se na serverima igra ova proceduralna, tako da i mi ćemo isto igrati. Idemo se vratimo do naše kućice da nastavimo dalje. Inače, ovo malo kamenje što vidite po zemlji, to su vam rude. Imate, dobijete stone, dobijete sulfur, dobijete raznorazne stvari, tako da ne morate baš ovaj nešto preterano da se... Evo, kućica, ne morate nešto preterano da se cima tako ne želite da kovete po drveću i kamenju, ali preporučujem vam da to radite. Igrica je ipak dobro što se kaže. Ok, zatvaramo vrata. I sad, šta radimo? Znači, prvo, pošto sad imamo dosta, imamo dovoljno ovog low grade fuela, pravit ćemo furnace. Jedan furnace ćemo napravimo i napravit ćemo jedan campfire da možemo da ispečemo vatru. E sad, nemamo dovoljno drveta da nastavimo gradnju, tako da dok se ovo pravi, idemo napolje da iskovemo još malo drveća. Idemo da iskovemo još malo drveća, a mislim da će nam trebati i još jedna sikirica. Da. Tako da, mora da kovemo. Vidite sad zašto sam vam rekao da ostavimo kamen uvek. Ajmo zvekeći. Inače, u narednom videoklipu, koji ću isto posvetiti rastu, a nevezano od toga da li će biti serijala ili ne, ovaj, jeste videoklip u kojem ću vam pokazati sva oružja i svu vrstu municije koju imate u rastu. Evo ga, ovo što je, znači, pukla moja sikirica, istrošila se, uzet ćemo kamen nazad i da iscepamo još drveta, treba nam drvo. Šta, koliko imamo? Samo, malo drveta imamo. Samo 1000 drveta. Treba će nam bar još 2000 da završimo kućicu, odnosno da završimo taj sprat i da udarimo krov. Ajmo bre, ajmo cepaj kidiši, cepaj bre.
Znači, vidjet ćete neke osnove rasta, šta možete da uradite na početku da biste mogli da preživite. Što se tiče vode, vodu dobijate iz onih water kolektora. Znači, oni služe da vam vodu... u njih ubacite prazne flašice i onda oni skupljaju vodu. Tako da i to ćete vidjeti. A inače, po onim kutijama sa otpadom gdje sam našao kao one čokoladice i one blueprint fragments, u tim isto kutijama možete dobijete vode, tako da... Što se toga tiče, nije nikakav problem. Jel te? Ima ga u izobilju. Pogotovo kod aerodroma i kod ovih struktura koje su generisane u igrici. Znači, vodite računa o tome da napravite bazu negde blizu ovako nekog red towna ili blizu airporta ili blizu one sfere, jer tu se uglavnom spavnuju stvari. Tako da vam bude lakše da dođete do onoga što vam treba. E sad, jedna veoma bitna stvar koju morate da znate. Znači, džabe smo mi napravili ovu bazu i skupili sve ovo ako umremo. Iz kog razloga? Znači, da biste se ponovo spawnovali u svojoj bazi ili blizu svoje baze, potrebno je da napravite sleeping bag. Jer u slučaju da vas neko ubije ili da se izgubite na mapi, možete da izvršite samoubistvo iz konzole, tako što kucate dva puta kill, i onda se možete spawnovati u nekoj od vaših vreća. Možete imati više vreća, a evo ja ću sad dok smo ovde, znači da uključim da se kraftuje i taj jedan sleeping bag. Treba nam 30 klota i 100 drveta. Znači taj sleeping bag ćemo da postavimo u kući, gore na spratu. Tako da idemo, bijemo. Imali smo veoma veliku sreću što smo našli onaj kod lock tamo, tako da nismo morali da se zezamo sa običnim lockom. Inače, kad imate onaj običan lock za koji vam treba samo 100 drveta, onda morate napraviti ključ, kao što sam vam rekao ranije u klipu. Međutim, ako vas neko zvekne, evo ga, sad je i kamen otišao, tako da 2000 ovoga, gde je sekira što sam stavio da se pravi? A evo je, treba nam još, u stvari, ajde još moramo malo da izudaramo, imat ćemo, posle ćemo staviti tamo vatru da gori. Uglavnom, kao što rekao, znači bitno je da preno... Aj, ne treba nam više, ne treba. A treba nam za furnace, đavola. Treba nam za furnace. Okej, uglavnom... Idemo sad mi nazad u kuticu da je završimo. Evo još jedna biljka, znači to uvek uzimajte. To nam uvek treba. Mnogo je lakše uzeti biljku nego ubiti životinju. Evo, pogledajte vi kako to lepo izgleda. Okej, idemo u kuticu. Idemo u kućicu, znači šta ćemo da uradimo? Prvo ćemo da postavimo ovaj naš furnace, stavit ćemo ga ovde ispod, tu može da se ubaguje još uvek, zadržimo taster E, otvorimo storage, ubacimo metalnu rudu i krenemo da pečemo, odnosno da topimo metal, gledajte, topimo metal, dobijamo ugalj, sad ćemo dobiti metal fragmente i ubacimo i high quality metal, jer ćemo od njega dobiti high quality metal. Odnosno, ubacit ćemo high quality metal ore da bismo dobili high quality metal. I sad, dok se to radi, postavit ćemo i jednu vreću za spavanje. Ja vreće za spavanje obično volim da postavim na spratu. I postavit ću ovde ide ovako. Desni klik, možete da date vreću nekom drugaru koji hoće da igra s vama, on će se spavnovati u vašoj kući i možete da renameujete. Ja napišem kućica. Ok, to je to. Ajmo sad, znači prva stvar koju radimo, upgradeujemo u stone, pošto imamo kamena. Upgradeujemo ove stubiće u stone, jer nam drvo treba da napravimo ove zidove. E, sad nemamo više kamena, ali nema vese. Ok, vidite da sam ja ovde zaboravio da roknem pilar. Znači, pilar mora da ide ovde i ovde. I naravno, isto moramo da ih upgradeujemo. Nadam se da ćemo imati dovoljno drveta. Ok. Idemo gore i sad stavljamo naše zidove. E sad, pazite ovako. Iz ovog tamo smera će vam uglavnom neko doći, tako da možete da roknete ovako zidove i ovde možete staviti recimo zid, a ovde stavite jedan prozorčić. E sad, kad stavite prozor, Windows bars obavezno stavite, da imamo koliko drveta nemamo, imat ćemo dovoljno drveta možda da upgradeujemo celu kućicu, odnosno ceo ovaj sprat na drvo, sad ćemo da vidimo. Inače sve, uključujući i ove
ove rešetke na prozoru je moguće da se upgradeuje, moguće upgradeovati. Ukoliko vam se desi, recimo vidite, ovi zidovi su kontraokrenuti, samo rotirate čekićem, da izvana sve bude isto. Da nemate, nemamo više drveta, idemo mi napolje. Dobro, dok se ovo ovde radi, napravili smo i campfire 1. Roknit ćemo campfire ovde u ćošak, recimo. Upalit ćemo ga i u campfire ćemo da stavimo meso. Sad, uvek ostavite manje drveta nego mesa, zato što može da se desi da vam, da vam se meso preprži. Znači, da ostanete bez mesa, a evo ja sad idem ovde da iscepam još drveta, jer očigledno je da nemamo dovoljno. Vidite kako se vidi ovo iz kućice kako sija. Ovo što sad čujete, to je airdrop, odnosno avionče. U airdropu zna da bude dosta korisnih stvari, zna da bude oružja, zna da bude municije, međutim to sve možete nađeti i na aerodromu. Tako da, eno ga avionče tamo prolazi, bacit će airdrop, ali ništa vredno da sad idemo do njega. Ništa vredno, sad idemo do njega, eno ga tamo mjesec, mjesec! Ajde, isipamo još drveta, da možemo da završimo našu kućicu. Znači, ipak nam treba, ajde, nećemo da uđemo dok ne isipamo bar 2000 drveta. Treba nam da napravimo gore krović. Sad, gore možete da stavite, ja obično, kad pravim bazu, umjesto krova, ja stavim ove ravne ploče i na te ravne ploče stavim barikade. Tako da neko stvarno mora da se namuče, mora da sruši barikadu, pa plafon, da bi ušao u bazu. Ali ovde estetike radi, pošto ste već videli kako se pravi pod, odnosno krov, ukoliko ne želite da stavljate njega. Ovo estetike radi, napravit ćemo jedan krović da vidite kako to izgleda. Ali kažem, igrica je stvarno dobra i grafika je dobra, tako da stvarno vredi svakog dinara, po meni lično, treba igrati. I naravno, mnogo je zabavnije kad imate društvo s kojim ćete da igrate igru nego da igrate sami. Ali kažem, evo, za potrebe ovog tutoriala, ja trenutno igram sam. Možda će se neko od kolega, jel te, pridružiti, ali oni su verovatno zauzeti drugim stvarima. No, do duše nema veze. Cepamo dalje. Treba nam još drveta. Treba nam još drveta da iscepamo. Možda ću ja i da pauziram sad, da sačekam jutro. A možda i neću. Ok, ajmo još ovo drvo. Koliko imam? 2400, ajde još ovo drvo da iskovem i bit će nam dovoljno. Znači, ono što je bitno, veoma bitno, bitno je da peć radi stalno i da topi metale. Znači, da imate metala, to je veoma bitna stvar i tako ćete najbolje da zaštite bazu. Znači, to je najbitnija stvar, ali kad se izlogujete iz igrice, peć nastavlja da radi. Znači, veoma bitna stvar, napravite 3-4 ove peće furnace-a i samo pustite da radi. Znači, nek rade celo veče i dok se vi ujutru ulogujete, ako vam niko nije redao u bazu, imat ćete dosta metala. Kažem, najbolje je kad imate nekoliko peći, jer onda za isto vreme dobijate više metala. Evo. Vidite kako baza sija od ovih peći unutra. To ne valja noću, naravno, zato što se baza vidi, ali to je jedna prednost kad gradite bazu u pećini. Jer onda bukvalno, i da vidimo meso. Evo ga, dva su se pokvarila, ovo nije. It. Jedi bre! Sve ću da pojedem, ovo ćemo da bacimo, to nam ne treba. Ok, sinovi moji, ajde da gradimo. Da završimo sa ovom gradnjom naše kućice. I evo ga, sinovi, upgradeovali smo sve u drvo. Međutim, kažem, to vas može zaštititi od početnika. Od onih koji već igraju igricu, ovo vam ne može pružiti neku zaštitu, ali šta znam, bolje išta nego ništa. Ajde, napravimo krov. Evo, ovako se pravi krov, ljudi moji. Vrlo jednostavno. Ajde. Kad se sećam, kad sam prošli put gradio po mraku, a radio sam od metal sheeteva, od metal sheeteva sam radio krov, znači,
Imao sam dosta problema posle da srušim to. Upgradeujemo na drvo. Znači uvijek upgradeujte na drvo zato što ukoliko to ne uradite, baza će vam verovatno propasti do jutra. Evo ga. I to je to, ljudi moji. Znači, evo vidite kako to izgleda. Ovdje nešto kao izbagovano, ali nema veze. Uglavnom, baza je tu. Baza je tu. Imamo naš sleeping bag. I imamo našu... šta je ovo izbagovano? Da to sam ja bacio. Ok, evo ga još mesa. Ostavit ćemo ovdje ovako. Znači, ovo radi. E sad... Vatra je dobra za osvjetljenje uveče, ali troši mnogo drveta, a međutim, kad je isključimo, evo gledajte, samo dobijemo ovo od peći i to je to. Mislim, čak nije ni dovoljno za gore da osvjetli. Da, nije. Međutim, bit ćemo štedljivi. Da vidimo šta se dešava u našoj peći. Evo ga, imamo 46 ovih, 15 high quality metala i da vidimo šta nam je potrebno. Trenutno su nam najslabija stvar vrata. Evo ga, upgradeovali smo vrata u metal sheet. Gledajte sad kakva su vrata i sad je durability veći nego što je bio. Odnosno, pazite, drvena vrata imaju veći durability, ali su podložna uništenju, odnosno nanošenju štete iz ovih, recimo, sekirom, budakom, strelom. Znači, sekirom, budakom, strelom i onim kopljem možete da uništite drvena vrata, možete uništiti drveni zid, ali sheet, ovaj metal, ne možete. Znači, ovaj metal sheet možete samo eksplozivom. Što znači da ste mnogo, mnogo sigurniji, pogotovo ako igrate na serveru gde nema mnogo igrača, jer će mu trebati bukvalno jedan C4 da sruši ova vrata. Što znači da će morati da se namuči i da dobro razmisli da će prvo da raiduje vašu bazu ili možda neku drugu. Elem, ono što je ostalo da ubacimo ovde trenutno, ostalo je da ubacimo wooden storage box. Sada, postoji mali wooden storage box i postoji veliki. Ja za veliki još nisam sučio recept, tako da ću kraftovati ovaj jedan mali. I dok se to krafte, ajde da vam pokažem šta imamo. Znači, možemo napraviti vatru, sleeping bed, storage box, repair bench u koji ubacite oružje ili oružje kad hoćete ga popravite. Vidite, treba 500 drveta i 100 metalnih fragmenta koje trenutno nemamo. Research table ste videli tamo na aerodromu. Paper map, znači možete napraviti mapu i možete da se krećete sa mapom. Znači, s tim što... Kada umrete, gubite mapu i gubite sve što ste na mapi zacrtali. Znači, bukvalno na mapi možete da ucrtate lokaciju vaše baze, mada to nije pametno. Možda zabeležite nešto malo dalje od baze, pa otprilike da imate neki orijentir gde trebate da idete. Jer ukoliko vas neko ubije, možda uzme mapu i da vidi šta imate zacrtano na njoj, što definitivno nije dobra stvar. Ja storage boxove uglavnom stavljam ovde dole. Čisto zato što ne volim da ih ubacujem gore da pravim gužu i obično volim da ih zabagujem ako je moguće negde ovako. Čisto da maksimalno jeste, da iskoristimo prostor. Ok, u ovoj storage box, pa šta znamo, evo ubacit ćemo ovaj animal fat, nećemo da bacamo. Ubacit ćemo ovo, malo hrane i naravno ovo. U slučaju da nas neko zvekne. E sada, u pet ćemo isto da ubacimo i sulfur da se pravi ruda i naravno obavezno u peć drva. Bez drva ništa. Evo ga, sulfur ide. Vodite računa kad je peć puna. Ukoliko, recimo, dođete do određenog kapaciteta neke rude, recimo metala, high quality metala ili tako nečega, ukoliko nema prostora u peći, metal će se izbacivati napolje ili možda ovaj sumpor i onda ćete to gubiti. Tako da vodite računa da ispraznite peći pre nego što odete na spavanje, ako ih ostavljate preko noći, i naravno vodite računa da ispraznite sve od metala što je već napravljeno, da stavite u neki boks tako da bi peć mogla da vam radi nesmetano preko noći. I uglavnom će uvek da se napuni više uglja nego ostalih ruda, ali u svakom slučaju, znači, obratite pažnju na to. E, da vidimo šta ćemo još da ubacimo ovaj... Pa ovo je metal, on nam sad ne treba, znači ubacit ćemo ga tu da imamo. Cloth nam ne treba, leather. U stvari, ajde da probamo da vidim šta mogu napravim. Da vidim šta mogu od odeće da napravim. 45 leather, nemam. U stvari, imam. Imam, da, mogu napravim to. Cloth, 80, long sleeve, t-shirt, ok. Ovo što vidite, ovde su skinovi. Ja sam dobio već neke skinove dok sam igrao. Tako da izabrat ću ovo i kraftovat ću to. Tako da ne znam šta mogu napravim. Ne, hoodie. E, tu idu metal fragmenti, ono vam daje mnogo veću zaštitu nego ovo ostalo, da znate.
Vidite, imate candle head, možete ga napravite da, da po mraku ne morate koristiti baklju, nego koristite njega dok se krećete po mraku za osvetljenje. Metal chest plate, ovo su stvari koje sam ja već izučio, znači koje morate da izučite sa blueprintovima ili da upgradeujete one blueprintove ili da, da nađete jednostavno recept. Ovo su oružja, znači trenutno ovaj custom SMG, sad su bacili prigušivač, ali ne radi dobro na pištolju, ali on blokira nišan, tako da malo je otežano. Ovo je najprimitivnija vrsta oružja koju dobijete u igrici i ono što je obično cilj što pravimo Furnace jeste da zaštitimo bazu, ali i da napravimo ovaj water pipe shotgun. To je prvo oružje, da kažem, koje može stvarno da nanese štetu ovaj drugom igraču, tako da, evo ga, sad imamo i to. Tako da je to jedan od razloga što se odmah pravlja Furnace. Da im da li mogu još nešto da ubacim, da li mogu. Pa šta znam, mogu da ubacim moje burlap cloth, ali nemam ni to. Šta se to čuje? Imam leather, napravit ću hide boots, ajde. U stvari ne, imam metal fragmente bre, šta se zezam? Ma daj to vamo bre. Imam metal fragmente, napravit ću ovo bre, ovo čudo. Samo da im gde je. A to, imam boots. Takođe imam skin. Koji sam dobio igrajući. Ok, napravit ću mi čizme. Tako da, evo, kao što vidite, uopšte nije teško da se skućite, da kažemo, već prvog dana igranja. I sad, ono što vam ja predlažem. Znači, ovo je bio prvi dan. Kao što vidite, napravili smo ovu prosečnu, znači običnu bazu. Međutim, da bismo dalje napredovali u igri, odnosno da bismo opstajali duže, naravno da je potrebno da napredujemo u smislu da od ovog možete pravi armor od ovih kostiju, ali meni se to ne sviđa, tako da neću da ga pravim. Znači, da bismo napredovali dalje u igrici, moramo da izučavamo recepte. Recepti su ključna stvar da biste mogli da se zaštitite i da unapređujete svoj život na serveru. Kao što vidite, meni je sad trenutno too cold i ja moram da upalim vatru. Kad upalim vatru, trenutno nema drveta u vatri i meso je pogorelo, ja sam zaboravio, eto opet greška. Znači, ovako ćemo da upalimo. Sad kad se približimo vatri, vidite da komfor raste. Međutim, ukoliko priđete vatri, bit ćete opečeni, tako da ne radite to. Da vidim, evo, sad su ovo ubacili bandana mask, to ranije nije bilo, to je nešto novo što je ubačeno. Ovaj tool cupboard je isto jedna veoma ključna stvar koju morate da imate u kući. Naime, njega kad namestite, onda bukvalno zabranjujete gradnju u određenom radijusu oko svoje kuće. Ja ne mogu sad ovo da rotiram, isteklo mi je vreme. Ta dva zida sam jedino zaboravio da rotiram. Wooden ladder, to je sad u zadnjem update-u, wooden ladder može da postavi bilo ko, bilo gde, tako da bukvalno ljudi mogu da vam raiduju bazu preko tih wooden ladera, tako da je veoma pametna stvar postaviti ove wooden barikade ili metalne kasnije ako uspete da napravite, da izučite i da zaštitite što veći radijus oko vaše kuće, mada postoji drugi način da se zaštitite od rejdovanja, a to ću vam sad pokazati bez obzira što je noć. Znači, drugi način da se zaštitite od rejdovanja jeste da pravite ove florove oko kuće, znači postavite ovako flor i onda bukvalno on ne može da postavi merdevine od ovoga, nego mora to prvo da sluši, tako da ćete i na taj način da kupite sebi malo vremena, odnosno da se pripremite za rejdovanje. Elem, da vidimo. Da vidimo čemu se radi, malo smo zabagovali. Da, evo ga. Vidite kako se povećava sve, znači sad smo, da kažemo, onako solidno opremljeni i možemo da nastavimo dalje. E sad, ovde na pritiskom na F2 imate ovde mogućnost podešavanja. Kod mene je trenutno postavljeno ovako. Svi ovi efekti su isključeni sem sharpen, ali nema potrebe da ih imate uključenim sem ako nemate neku HDI-u od grafičke, odnosno neke dve grafike ili tako nešto. Ovo je shader.
Postavit ću ga na 700, na 600 i level detalja ću malo da povećam. Ovo ću isto da povećam, čisto da vidite o čemu se radi. Inače, ovde možete da izvršite cenzuru ove golotinje, što se kaže u igrici, i onda će, kad skine pantalone, da bude cenzurisano. Možete i tako, ali nekako, ne znam da li neko uopšte igra tako, mislim da svi igraju ovako. Okej, znači, ljudi moji, napravili smo ono osnovno, i sad se, evo, čeka jutro, već sviće, evo ga, jutro je svanulo, isto kao što smo upgradeovali ono gore, ukoliko imate viške metala, možda upgradeujete i ove rešetke, znači uvijek je najbolja stvar da se to tako upgradeuje. E sad, koliko imamo drveta? 919, pošto je svanulo, idemo samo da iskovemo ovo drvešce jedno, da napravimo ovaj cup tool, da vidite kako se on postavlja. Znači, to je veoma bitna stvar da postavite da vam niko ne bi gradio pored baze. Da ne bi mogao da vam uskoči u bazu lakše ili recimo da vam zablokira vrata. Ja sam lično, igrajući na serverima, kad vidim da neko nema postavljen cup board, ja mu lepo zveknem jedan temelj ispred vrata i znaš kada će da izađe? Nikad. Tako da, vodite računa o tome. Kako možete znati da li je neko postavio cup board? Pa imate ovaj đavo. Kad je crven, znači da je postavljeno i pisaćem building. Pisaćem da nemate dozvolu za gradnju. Building blocked će vam pisati da. Evo je naša kućica, vidite kako to izgleda. Naša kućica je sad i dalje ranjiva za redovanje. Tako da, evo ga opet avionče. Ali koliko toliko smo se zaštitili od onih običnih igrača. Evo ga, avionče ide vamo, ako bude bacio airdrop blizu nas, ima da odemo po njega sigurno. Da vidimo da li će biti darežljiv. Ali evo, tako izgleda naša kućica. Sad kažem, možete da postavite ovo ovako i da se zaštitite od rejdovanja, ali šta znam. Gde si, avionču? Avionču! Avionču će da baci što? Neće. Neće da baci. Neki put izgleda preleti na blef samo. Nemam pojma, nema veze. Nemam da će da baci. Otišao je predaleko, sad ga i ovako ne bi pratio. Ajmo nazad u našu kućicu. Okej. E sada, šta ćemo da uradimo? Znači, sad ćemo da... šta sam išao da? Napravit ćemo tool cupboard 1. 100 drveta, 50 metalnih fragmenta. Da li imamo 50 metalnih fragmenta? Imamo 72. Imamo sulfur. Imamo ugalj. Gledajte sad ovo, sad ćemo da napravimo barut, piše, evo, ugalj i sulfur. Da napravimo što više možemo. Evo ovako. I da vidimo šta nam treba za ovaj, to ne mogu napravim sad, 50. Koliko je high quality metala, bre, ček da im. Aha, 15, djoko. Nema veze, daj da im šta mogu da napravim sad. Da, za ovo mi sve treba high quality metal. Pa mogu napravim ovo, 300 drveta i 100 metalnih fragmenta. Znači, koliko metalnih fragmenta ovde imam? 73. 5. Pa dobro. Moći ćemo napravimo to. Kad budemo završili barut. I u fazonu, ovde je isto bug mali, ali nema veze. E, kao što vidite, sad mogu recimo ovo da upgradeo na metal sheet, nema veze, potrošio se fragmente, ali... Znači, sad je ovo mnogo teže da se razvali i mora da se razvaljuje, znači, sa eksplozivom. Ne može da se razvali sa puškom, ne može se razvali sa ovim glupostima. Evo, kao ti vidite, znači, bukvalno koliko štete nanosimo oruđu kad udaramo. Ovaj sleeping bag će nam omogućiti da se uvijek spavnujemo u bazi. Možete napraviti i neki sleeping bag oko baze u slučaju da neko rejda bazu, da možete spavnujete napolju i da probate da im odvučete pažnju, odnosno da ih zaustavite. I ovo je, da kažemo, lep pogled tamo na aerodrom. Sve u svemu, vatru gasimo, zato što nam sad vatra ne treba. Ne. Ne treba nam. Šta bi još mogao da uradim sad ovde? Neću da pravim sad oružje, ništa, to ćemo da... Treba mi 50 metal fragmenta, to je obična brava.
Evo ga, cupboard je napravljen. Znači, šta ćete da uradite sa cupboardom? Cupboard je stvar koju želite da zaštitite maksimalno. Znači, postavite je negde da imate najjaču zaštitu. U ovom slučaju ne valja ovde da se postavi, jer neko može, ukoliko ima oružje, nešto da gađa kroz prozor. Znači, za sad trenutno najbezbednije mesto meni za cupboard je ovde, bukvalno, jer svi zidovi su mi od drveta, tako da nemam sad bukvalno neku, bog zna kakvu zaštitu. I stavit ćemo ga recimo ovde ovako. Ajde bre, to je to. Odnosno prvo slovo E, autoriz. E, autoriz. Ne, kako se čita? Authorize, yeah. Ok. Inače, ukoliko date još nekome da se autorizuje na ovom cupboardu, na ovom ormaru, onda će on moći da gradi. Međutim, ukoliko kasnije te odlučite da mu obrišete dozvolu, samo slovo E i clear authorized list, i to je to. Neće više moći da gradi. Uglavnom, sinovi moji moćni rangeri, eto, to bi vam bile neke osnove rasta. Znači, da rezimiramo, uzimamo kamen, udaramo drvo, udaramo kamen. Odnosno, one mali rok. Od drveta i kamena pravimo najprimitivnije oruđe. Znači, pravimo budak, pravimo sekiru. Što je bolje oruđe, više ćemo sirovina dobijati iz drveta, odnosno iz kamena. Ubijamo životinje. Od životinja dobijamo kožu, dobijamo leather, dobijamo animal fat, dobijamo meso i dobijamo, kosti. Kosti se koriste za pravljenje armora. Ja to ne radim, zato vam nisam ni pokazao. Od klota i masti dobijate low grade fuel. Low grade fuel vam je potrebno da biste u kombinaciji sa kamenom i, ja mislim, drvetom pravili pećnicu, a pećnica vam je potrebna da biste u njoj topili metale. Da biste topili metale i da biste topili rudu sumpora. Kad dobijete metal i kad dobijete sumpor i kad dobijete iz high quality metal ora high quality metal, onda možete da pravite puške, možete da pravite municiju, možete da pravite armore. Ono što je veoma bitna stvar, znači, imajte što više peći da biste za što kraće vreme što pre upgradeovali bazu i napravili oružje, odnosno oruđe. Takođe, šta je još veoma bitna stvar? Veoma bitna stvar je da pazite da ovaj cupboard stavite na najbezbednije mesto u bazi, da ne biste došli u situaciju da vam neko rejda bazu i u startu omogući sebi da gradi u istu. I to bi bilo to, sinovi moji moćni rangeri, što se tiče ovog kratkog opisa igre, odnosno kratkog opisa rasta. Ako vam se video svidio, lajkujte, ako nije, dislajkujte. I to bi bilo to. Vidimo se u nekom sledećem kratkom opisu igre. Ljubi vas, macola, ćao!